Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. I napokon počela je ta nedelja kada govorimo o tešinskim večerima, kada je negde i sve, ali da ne bih pogrešila, prosto ću reći da se većina stvari u ovoj nedelji odnosi na tešinski večeri i na ono što nas čeka zapravo od 2. avgusta. Svakako ste vi dobro upoznati sa programom. Ako ništa, neko vam je rekao, nekoga poznajete pa ste načuli. U svakom slučaju u našoj emisiji ćete zaista čuti ko dolazi, kako su odlučili uopšte da budu tu takvi izvođači. I naravno pričat ćemo o tome koliko tešinske večeri kao sam koncept i kao projekat grada nastavljaju da žive i kako se razvijaju. U svakom slučaju, o tom potom, a današnja tema biće vezana za folklornu umetnost. Vi dobro znate da i kada su tešinske večeri u pitanju, folklor je neizostavni deo samog programa, tako da će folklor danas biti lajtmotiv naše emisije. U nedelju je na stavama Podnomedvednika po 12. put održana tradicionalna manifestacija Dan kupine, na kojoj su i ove godine proglašeni najbolji kupinari. Savetodavci Poljoprivredne savetodavne i stručne službe obišli su 14 prijavljenih kupinjaka, pa i Dušku Jevtiću iz Stanine reke pripala nagrada za najveći kupinjak na površini od 1,5 hektar. Za najveći rodni potencijal po jedinici površine nagrađen je Stefan Petrović iz Suvodanja, najurođeniji zasad je Najuređeniji zasad je Jevrema Rakića i Sitarica. Za proizvodnju u otežanim uslovima nagrada je pripala Dejanu Markoviću iz Bobove, dok je za najmlađeg proizvođača proglašen Branko Đurašinović iz Vragočanice. Na dan manifestacije kupinu je izložilo preko 20 proizvođača iz Valjevskih i Osečanskih sela, a najboljima su također pripale vredne nagrade. Moglo se čuti da je kupina ove godine dobro rodila i da se očekuju dobri prinosi u proseku od 12 do 15 tona po hektaru, a da ima i zasada koji su pod sistemom za navodnjavanje, gde se očekuje i preko 20 tona. Međutim, cena i ove godine kvari planove kupinarima. U zavisnosti od sorte i da li je u pitanju konvencionalni ili kontrolisani način proizvodnje, hladnjačari kilogram plaćaju od 40 do 60 dinara. Opština Mionica u saradnji sa Kulturnim centrom Mionica organizuje kulturno-turističku manifestaciju Mioničko ćemane. Takmičenje violinista će se održati u nedelju 4. avgusta sa početkom u 10 časova u porti crkve Svetog Spiridona Čudotvorca u Gornjem Lajkovcu. Opština Mionica pokušava da ovom manifestacijom oživi duh muzičke tradicije Mioničkog kraja, kao i da deo brojnih događaja premesti iz sedišta varoši u manje opštinske centre. Apelacioni sud u Beogradu je potvrdio presudu Valjevskog višeg suda kojim je Zlatko Milošević, star 41 godinu iz Valjeva, osuđen na 3 godine i 3 meseca zatvora zbog krađe eksploziva iz jednog od pogona holding korporacije Krušik pre 2 godine. Optužnica je teretira Miloševića i Gorana Mikića, starog 37 godina iz Lajkovca, obojicu nekadašnjih radnika Valjevskog Krušika, da su iz fabrike neovlašćeno izneli preko 11 kg eksploziva. Mikić je umeđu vremenu sklopio sporazum o priznanju krivičnog dela pronevere i nedozvoljene proizvodnje, držanja, nošenja i prometa oružja i eksplozivnih materija, izrečena mu je kazna od 2,5 godine zatvora. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu uhapsili su AS 1981. godište iz Valjeva zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio više krivičnih dela krađa i teška krađa. Sumnja se da je on u protekla 4 meseca na području Valjeva iz više kamiona i građevinskih mašina ukrao veću količinu eurodizela i akumulatora. Također se sumnjiči da je na Novoj zelenoj pijaci više puta obio tezge iz kojih je ukrao garderobu, patike i vodovodni materijal. Na ovaj način je, kako se sumnja, vlasnik je oštetio za oko 600.000 dinara. Evo nas, dragi moji, stigli smo u emisiju, vraćamo se ponovo, gošća je stigla i otpočinjemo zapravo današnju emisiju važnom temom, a to je svakako folklor kao sastavni deo i našeg društva, našeg gena, da kažem, a boga mi, pošto smo u nedelji tešnjarca i tešnjskih večeri. Sa nama danas, ispred Kulturno-umetničkog društva Krušik, Milica Radosavljević, PR Istok. Mico, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, bolje te naš. Festival kao takav, onaj koji negde, čini mi se da tokom tešinskih večeri kudovi dobijaju idealnu priliku da imaju celovečerni zapravo program i negde da se predstave svom gradu i ljudima koji zbog Valjevaca i dođu ovde.
Pa da, festival, odnosno kao što si rekla, te tešnjanske vešarice su nešto što predstavlja naš grad i svi kudovi se predstavljaju. Mi ćemo zbog ove turneje, pošto ne znamo koliko ćemo, odnosno znamo koliko vremena provodimo, ali da li ćemo uspeti da uzmemo učešće, to još nismo sigurni, ali prosto znamo da svi kudovi u ovom gradu, odnosno sva folklorna društva u ovom gradu, jedva čekaju da se pojave na tim tešnjanskim vešarima i predstave kao u nekom simbolu našeg grada, odnosno onoj manifestaciji koja je neki pečat našeg grada i uopšte našeg podneblja ovog. Ono što pripremate za tešnjanske večeri bi bilo šta? I šta je ono zapravo i novo što će naši Valjevci i gosti videti? Što pripremamo za tešnjanske večeri? Ja pred svega moram da kažem da mi zvaničan poziv nismo dobili, tako da još razmatramo. Eto, trebalo bi možda malo pogurati, što se kaže. Da, ne trebalo bi malo pogurati, nego prosto i nama je nekako dobro došlo zbog ove turneje. Ne znamo da li ćemo stići, ali eto sad zvanično da kažem, mi zvaničan poziv od grada nismo dobili za tešnjanske večeri. Je li ovo prvi put? Da, prvi put. Ove godine možda nije trebalo da se kaže, ali prosto takva je trenutna situacija. Nismo ništa preterano mi ni uvređeni, niti nešto da se mi sada, da nam nije lepo zbog toga. Krivo nam je što ne učestvujemo na takvom nekom festivalu koji predstavlja naš grad, ali prosto desile su se određene stvari, tako da smo mi trenutno bazirani na ovu našu turneju koja nam predstoji. A tešnjarske večeri, naravno, ništa nismo, što bismo rekli, osujećeni, niti smo nešto... Možda je došlo do neke greške? Možda je došlo do neke greške, možda. Niti i koga mi napadamo ovim putem, nego prosto samo kažemo da trenutno nismo deo toga, da ove godine nećemo najverovatnije nastupiti. Ništa ne želimo da preciziramo, možda se nešto desi do kraja ove sedmice ili sledeće, jeste da uopšte ove sedmice i počinju tešnjanske večeri, ali mi trenutno smo bazirani na našu turneju i nismo toliko okrenuti, odnosno u razmišljanju o tešnjanskim večerima. Dobro, ništa, onda ćemo da se baziramo na samu turneju. Ono što je zaista divno jeste da vi putujete u Rumuniju. Putujemo u Rumuniju i to je sve kako se sve kod nas, pogotovo kod nas, a i folkloru dešava u roku od 2-3 dana. Mi smo trebali da idemo na kraju meseca, krajem avgusta, u Grčku. I to je bila jako lepa destinacija, nekih 5 dana, to su sve Cijofovi festivali. Međutim, na kraju, dok smo se mi svi smislili ko je u tom periodu tu, da li kreće škola, da li će svi moći da učestvuju, čovek koji nas povezuje sa Cijofom i koji je zapravo menadžer za te festivale, rekao je da je Grčka popunjena, odnosno da su svi... Dok ste se vi smislili... Jeste, neko nam je uletao. Neko je uspeo pre nas da uopšte dobije svoje mesto, ali nema veze, ko zna zašto je to dobro uvek kažemo. On je rekao da postoji turneja u Rumuniji od 1. avgusta i to je bilo već prošle sedmice, znači neki 24. 25. jul. Mi smo se skupili u našem gudu, malo razgovarali, videli da li nam se dopadaju uslovi i odlučili prošli petak da ćemo da idemo na ovu turneju koja se odvija od 1. do 6. avgusta u njihovoj jednoj oblasti, Pjatra Njamc, i na festivalu koji se održava 22. put po redu, inače je međunarodni folklorni festival u organizaciji tamošnjeg, kako bih rekla, tog grada i te regije, ali i Centra za kulturu i umetnost. Ono što je dobro, ne znam koliko, verovatno ste svakako i upućeni, ali ne znam koliko su gledalci, da su Rumuni sjajni kada je folklor u pitanju i da mi mnogo malo znamo o tome. Mnogo malo znamo o tome, ali mi imamo sreću da smo pre 2 godine bili na turneji, doduše ne ja, ali je moje društvo bilo, tako da im su se super proveli i da su Rumuni, možda ćemo opet zvučati neskromno, bili očarani našim folklorom, jer su nastupali i Grci i Crnogorci i još 5-6 država, a jedino smo mi dobili, kako bih rekla, tu privilegiju da nastupamo jedini sat vremena, a inače su svi nastupali po 10-20 minuta ili pola sata i u toj njihovoj centralnoj oblasti gde se održavao taj, kako bih rekla, festival, imali smo jedini sat vremena da nastupamo i posle toga su nam priredili večeru i druženje za naše to društvo. Tako da mislim da Rumunija i Srbija imaju itekako dosta zajedničkih tačaka, to jest da Rumuni vole naš folklor i da možemo nešto lepo prezentovati, a s druge strane i mi nešto njima novo otkriti, videti to upravo što si ti rekla, kako su Rumuni vrlo zanimljiv narod, a ne kako je uvreženo, ja idete u Rumuniju, baš ste izabrali mjesto da ćete ići, ja uvek napominjem da je... S njima se jedino nismo svađali. Iako ćemo tako da gledamo, a s druge strane, kako bih rekla, susjedi su nam. Sjajni su, da. Jeste, susjedi su nam, a s druge strane, prosto potrebno je ljudima dati da se bolje upoznamo, a sa društvom koje voliš da radiš i folklor kojim voliš da se baviš, bitno je bilo gde otići, tako da nije važna destinacija, nego ljudi koji su oko tebe.
Kada je folklor u pitanju, vi nemate onaj moment, jao, sad moramo da vežbamo da bi, ne znam, nija se predstavili bolje, vama su vežbe i treninzi, tako kažem, svakodnevno. Šta je ono što ćete ovog puta predstaviti komšijama? Komšijama, da. Ove godine nastupit ćemo sa 5, eventualno 6 koreografija, ali posto uvijek mora biti neka koreografija u rezervi. To su neke naše standardne koreografije kao što su Valjevska podvala, Šopske igre, Vlaške igre, igre iz Istočne Makedonije, te ženske igre Egejska Makedonija, muške igre Banat, ali mislim da uvijek svakim novim nastupom i nešto novo predstavljamo, kao što smo juče nastupali na gradskoj manifestaciji, čuveni Dani Kupina, prosto tu se svake godine predstavljamo, iako igramo tu Valjevku koja je kao neko obeleži našeg kuda, mislim da svakim nastupom mi nešto novo iznesemo. Tako ćemo se truditi i sad, evo, pripreme su u toku, večeras imamo probu, sutra imamo probu, u srijedu smo već u putu, ali mislim da vrijedno radimo i da će to biti sve kako treba prezentovano. Očekivanja od festivala i generalno ko se za sada prijavio, odnosno ko je uzeo učešće? Mi još nismo u toku ko je uzeo učešće. Uglavnom smo sa njima, kako bih rekla, u kontaktu kada bi trebalo da dođemo, šta je potrebno da ponesemo i da uopšte ispoštujemo sve propozicije festivala, ali verujemo da su, kako bih rekla, možda su i okolna mesta kao što su i pre dve godine bili. Inače, radujemo se, što si rekla, u očekivanjima. Radujemo se novim poznanstvima, prezentovanjem naše folklora, ali upoznavanje novih nekih tih kultura, što su i oni izrazili u toj, kako bih rekla, pratećem pismu i pozivnom pismu, da žele da spoje te različite kulture, što je zapravo i poenta svakog festivala, to jest da se upoznaju ljudi koji nemaju nekih dodirnih tačaka, tako da mi očekujemo neka fina iznenađenja, da upoznamo neke ljude koje nismo do sada, kao kad smo išli u Španiju pa upoznali Senegalce, tako da verujemo da će sve to biti kako treba propraćeno, a s druge strane da ćemo se mi prezentovati na onaj pravi način. Svakako, deo festivala su i te pripreme. Koliko su uopšte igrači spremni onako ad hoc da krenu i da li im to stvara, recimo, problem, jer ovo je ipak deo hobija, nije svima posao. Nije nikome posao. Pa upravo to, mislim da jesu problemi u tom smislu, da evo sad kad se mi pripremamo, pa ta administracija, pa poslati sve na vrijeme, a ljudi to nekako lako shvataju i neko je baš prokomentarisao, joj ljudi, treba da se smirimo, ovo je samo jedna uvertira, na turneji je super. E, baš tako, na turneji je super, prosto moramo da budemo naviknuti na to. Dešava se sve u roku od 10 dana, te prijave prosto stižu na taj način da ti ili hoćeš ili nećeš, upravo dok smo se mi smislili za Grčku nismo to ni dobili. Tako da mislim da je to donekle problem u tom smislu da se sve dešava prebrzo i da je sad malo veći pritisak. Ali opet, s druge strane, upravo to što si rekla, nikome nije posao, svakome je hobi, svako dolazi iz ljubavi prema tome. Tako da mislim da ne vidim nikakav problem jer svi radimo to iz ljubavi, jedva čekamo pa se neki mini pritisci moraju istrpati. Ono što je fascinantno jeste da u kojoj god državu srpski folklor uđe i kada imamo predstavljanje zapravo našeg folklora, svi su zapanjeni, oduševljeni, ne mogu da zaborave, žele ponovo. U stvari, problem srpskog folklora su zapravo finansije. Da mi možda negde kao država ne vidimo taj neki potencijal ili na kraju kraja, pošto se sve vrti oko para, da to bude neki gotov proizvod koji možemo da plasiramo. Pa baš mi je drago što si to rekla, možda ne bi trebalo pomenem, ali zašto da ne? Ja kada govorim ljudima, ja idemo na turneju, pošto se mi kao KUD finansiramo logično od naše matične fabrike, ali pre svega sami i donacijama koje imamo i sad CIOF-ovi festivali su prosto takvi festivali koncipirani da je uglavnom sve besplatno, ali ne može se reći da je sve besplatno jer treba otići i vratiti se i tamo biti. Znači, neki trošak mora da postoji i kad ja ljudima kažem jao, samo da nađem novac za ovu turneju, ja dočekam da idem, uglavnom je komentar, ja sam mislila da je to vama sve plaćeno. Ja ne znam što bi prokomentarila, sam ono kao, ali otkud ti to, na osnovu čega? Prosto prošle su te godine, 80. 90. kada je država stvarno davala za to i kada se stvarno te turneje nisu plaćale i ljudi koji nas uče kažu, voleli bismo da ste vidjeli to i da ste vi doživjeli kada smo išli mi na turneju, staviš pasoš i kreneš i poneseš za svoj trošak. Ali mislim da je to trenutno i stanje, prosto ne možemo ni tražiti nešto više, tako je kako je, budimo srećni što možemo da odemo. Tako da mislim da bi samo trebalo to što si upravo rekla, primijetiti taj potencijal i na pravi način ga usmeriti i
ajde da kažem, negovati, da bi prosto moglo da više kudeva izađe, jer stvarno srpski folklor, uvek kažem, zvučimo neskromno, ali bilo koji, ne samo naš, nego iz bilo kog grada, bilo koja vrsta društva, prosto kada se pojave i zazovu, uvek ovacije, uvek... I emociju, ono što je najbitnije. I emociju, naravno. Mislim, bez obzira da li vas neko tamo razume ili ne. Da, upravo da nas neko tamo razume, a i samim tim što mi za nekih tih pet koreografija, mi ćemo izmeniti pet kostima. Dok će svi ostali biti jedno te isto. No, kao gledaju nas, kako mi uspemo možda da se presvučemo, prvo to, a kao, zašto vi imate toliko tih drugih kostima? Mislim da je to vrlo važno, u tom smislu da se vide uvijek neke drugačije nošnje, interesantne, drugačije izvezene, prosto, a znaju da to mi trenutno ne nosimo, da je to nešto što je naša baština, što smo mi to mogli da predstavimo. Tako da ima tu svakakvih interesantnosti i onih stvari koje privlače i prosto nismo ni jednostavni na neki način, ali opet nismo ni neki monotoni ni dosadni, kakvu god koreografiju da odigramo, eto, to čuveno Vranje koje si ti rekla da obožavaš, to privlači najveću pažnju kod tih stranaca, prosto jer je eksplozivno, atraktivno, brza igra poslovnog sporog dela dolazi do svog drugog, tako da imamo svaku koreografiju koja predstavlja neki naš reon države, a s druge strane mislim da predstavlja kako treba i odakle dolazi, odnosno svaki taj korak predstavlja podneblje iz kog dolazi. Jel kada odete negde na jug, imate više treme kad igrate Vranje, na primjer? Pa, iskreno, ja sam gledala snimke njihove na YouTube-u i iskreno mi se više sviđa, da li je to nešto suprotno, da kako igraju neka severna društva naše države. Aha, ali mislim, pa to je ono kao isto pica nam je lepša ovdje nego i tamo. Jeste, baš tako. Ali mislim da oni su nekako to vidjeli kao ta koreografija je naša, niko drugi ne može da je odigra i mislim da su se malo možda opustili. Aha. Eto, samo zbog toga, pa ono kao, a ovi sa severa su svesni da su oni uljuljkani, odnosno da su oni nekako sose i da oni samo to treba da igraju, pa će onda da se više potrudi da bi se bolje predstavili. Ali da ne zanemarimo, naravno da okej, igraju ljudi sa juga, ali mislim da... samo... Centralna Srbija kažu da je ipak onako najbolji folklor. Da. I najviše tu ima ovih Abrašević društva. I mešavine, valjda je to tačno ovih u sredini. Naši, da. A svi smo potekli od tog nekog jednog folklora pa se posle račvali na te druge. Tako da mislim da i oni sasvim okej igraju, ali prosto samo mi smo bolji. Pa dobro, nisam to tako mislila. Kad smo već kod financija, da li ste imali neku situaciju da vam neko član društva koji je dugo godina tu kaže pa dobro, hoćete, ili recimo kad oseti da je tu negde važna figura u čitavom lancu, da dođe i kaže pa platite mi. Da. Da, imali smo, ali ne mislim da je to ikakva bahatost. Mislim da je to samo shvatanje toga da si potreban, da si dosta učinio za kudu, upravo to što si rekla, bitna figura. Bez obzira što je hobi, bez obzira što je amaterski. I niko se uopšte, niti taj čovjek se iživljava, odnosno izigrava nešto, nego prosto u tom trenutku nema. I shvata da je važan, da je potreban, da je dosta uradio, nije uzeo nikakvu novčanu nadoknadu nikada i da sada ne može da ide, a želi da ide. I prosto samo se obrati ljudima. Mislim da ljudi u našem kudu itekako imaju sluha. Složni smo da smo koliko puta skupljali za ljude između sebe da bi uopšte išli. Da uvek kad neko fali, nađemo se da, jer neko ima, neko nema, prosto je potrebno napraviti balans. Tako da ja ne vidim ništa loše u tome. Meni je to itekako pohvalno. Ali nisam mislila u tom smislu. Nisam mislila na... Nego da se neko stano kaže... Da, nego onako prosto bahaćenje u tom smislu, meni ćete da platite, ostalima ne. Zato što sam ja predobar igrač, fantastično radim, bez mene ne možete da živite. To nismo doživjeli. Onda se nismo razumjeli, nismo to doživjeli. Prosto i nemamo takve ljude u kudu. Ali za ovo što sam mislila, baš mi je i drago što si pitala, pa mogu ja da kažem neku svoju verziju, da mi je ovo sasvim okej. Dobro, to naravno, to je već neke međuljudski odnosi i prijateljstvo. Jeste, ali onako na fin način, prosto kao kažeš, ja bih da idem, ali prosto ne postoji nikakav priliv financija, nikakav način da odem i onda se tu više, prosto neko ima, kao što sam rekla, neko nema, uvek će razumeti taj. Ima ljudi koji kada imaju, razumeju za one koje nemaju, tako da ih hoće da učine, ali tu vrstu pahatosti nismo imali, niti se neko tako ponašao, prosto nismo mi tako društvo. E, dobro, kada smo kod društva samog, šta misliš o preletanju? Jo, da, to si me prošli put. Pa ne, ja kažem uvek da svako treba da ide tamo gdje mu je bolje.
Zatim, a šta to znači bolje, recimo? Evo, pa ako konkretno, misli da mu je bolje. Šta je bolje? Ako imamo materska društva koja se finansiraju... Sami od sebe. Sami od sebe, na primjer, dajemo primjer. Zašto bi meni bilo, ako sam godinama kod dva, zašto bi meni bilo bolje tamo? Zato što mi se više ne dopada društvo koje, u kojem sam, zato što... Ja mislim da su to neki lični trenuci. Da neko samo ima potrebu da... Da misli da će da... Uvek pomislim da su to neki igrači koji žele da budu solisti. To je moja prva neka pomisao kada mislim o tome. Da prosto jedva čekaju da dođu više do izražaja. A mi smo možda društvo koje više potencira kolektiv. Kod nas je kolektiv bitan. Solista može biti svako i kako smo mi učeni, mi nemamo prvake društva, mi nemamo soliste, svako je zamenjiv, svako može doći na to mesto i prosto ni naše koreografije se ne baziraju toliko na nekim solo tačkama. A to što sam rekla, svako ide tamo gdje mu je bolje. Ja kada se učaurim negde, volim tu da ostanem i ne bih mogla, kada sam govorila, kada bi se nešto desilo sa mojim društvom, ne bih mogla da odem u neko drugo, nikad ne reci nikad, ali ne bih mogla da odem u neko drugo, jer prosto sam saživela sa tim ljudima i ne znam kako bih funkcionirala sa drugim. Da, tu ima i prijateljstva, yes, kumstava, upravo, i brakova, upravo, i svega ostalo. Svašta nešto, ali ima ljudi koji su napuštali, samo kažem, kada odeš, znaje da ne možeš da se vratiš. E, to sam htjela da pitam. Da. Ima li... Pa, uvek ima povratnika, ali naše društvo je za sve otvoreno, ali za to, ako si nešto napustio na neki, ne tako, ti ljudi koji napuštaju, ti solisti, ne napuštaju na neki fin način, uvek neki pompezan sa nekom finom raspravom, reći ću ironično, tako da oni, koliko god da mi sve druge možemo da vratimo, mislim da naše društvo, odnosno naša uprava, ne nailazi na tu vrstu razumevanja u tom trenutku, jer ako si tada otišao, ne znam šta ćeš sad. Da. Tako da, možda zvuči grubo, ali mi za sve imamo razumevanja, ali prosto neke granice moraju da postoje. Ja sad kažem, nešto sam odbila zbog ove turneje, ne nešto sam odbila, nego prosto i tamo su se desile neke stvari, jedna vrsta zaposlenja, i ja sam rekla da ne želim to, nije mi se dopalo, kako su se oni prema meni prezentovali, a s druge strane idem i na turneju. I svesna sam da gubim to nešto, ali nema ali povratka. Ali ko zna zašto je dobro. Upravo to, tako da sam to odbila. Najsmješnije mi je kad ljudi misle da treba da sjede i ovdje i tamo, na obe stolice. Pa ne može, moraš da u jednom trenutku odrediš. Budi sa svima okej, ali znaj kojoj si opciji najviše usmeren. Međuljudski odnosi između društva, evo recimo ti koji prelete, obično podele informacije o tom svom prvom društvu. I to se nekako mali grad, sve se sazna brzo. Pa da, govore, logično, mada se mi nešto pretjerano ne bavimo. Ja sam okej sa ljudima koji su napustili i kada mi krenu te priče, kada on počne neko od tih ljudi, odnosno neka od tih osoba, počne da mi ogovara ljude koji sad sa mnom rade, trudim se da izbjegnem, jer prosto niti ja želim da nekog ubeđujem u suprotno, a ne može on meni govoriti jer ja imam mišljenje o tom čoveku. Tako da samo mrzim, ružno sam to rekla, ne volim tu vrstu konverzacije i kada se vidiš sa tom osobom, prosto neminovno je da ne razgovaraš o folkloru. Samo zbog toga možda izbjegavam te osobe, ali s druge strane, okej je, možemo da komentarišem, on ima neku svoju verziju priče, ja svoju, neću te ubeđivati, samo ne želim da ti to meni radiš. Znači, ako si govorio nešto o našem društvu u redu, nemoj mi samo govoriti o ljudima sa kojima si juče sedio nešto ružno i bit će sve okej. Okay. Dakle, drugi po redu problem folklornih društva jesu međuljudski odnosi. Naravno, to je... Sorry, to je i treći problem generalno sa ljudima koji... To je realnost, to je prosto neminovnost bilo kog odnosa, ja sad, od kad sam u svim tim, da kažem, nekim vrstama poslova i nekim kolektivima, shvatam da je to prosto neminovnost kolektiva. Mm-hmm. Da ti treba sa tim ljudima da ti zapravo s njima provodiš najviše vremena, s tobom mogu da budu super, ali ne znam šta ti misle. Tako da, a meni nekako ne prija ta vrsta odnosa u tom smislu da ja znam da mene neko ne voli, a sa mnom je super i da me ogovara, a da i ja nekada moram da kažem da se isfoliram, izlažiram i da kažem ja sve je super. Mada vremenom sam naučila da plivam, da se snalazim prosto jer je to neminovnost, to je ono što predstavlja svaki kolektiv, to je posao. Ti sa tim ljudima provodiš više vremena nego sa svojom porodicom kod kuće.
dok je malo drugačije u folkloru u tom smislu da su ljudi povezani i da se vole. Ali i tu postoje u određenim trenucima grupice i da nekom, prosto nekom više prija. To je, mislim, i logično. Ali opet se držimo jer nemamo, ajde da kažemo, u poslu prosto i vrsta koristi. To je došao si da sebi obezbediš egzistenciju. Dok ti u folkloru nešto radiš iz ljubavi. Nema borbe oko sam si izabrao. Nema neke borbe oko plena, pa prosto mogu samo da biram ljude prema svom afinitetu. Ti mi se dopadaš, ti mi se ne dopadaš, s tobom ću više prevoditi, pa će ona tamo reći ja, on njih dve se druže, one su grupice. Ali prosto to je nemoguće isključiti. Ti imaš pravo da biraš svoje prijatelje. Ali i to se nekako prebrodi. Mi prosto znamo ko s kim funkcioniše, zajedno smo na turneji i sad te CIOP-ove festivali prosto nisu neke velike grupe. Tu i nema mnogo ljudi, idu ljudi koji su konstantno u kontaktu, idu ljudi koji dolaze na svaku probu. Eventualno, ako neko fali, možeš pozvati čoveka koji je naš član, ali nije konstantno tu, radi u Beogradu ili šta već. Ali opet ja kažem, ta grupa koja ide je ta grupa koja je konstantno zajedno. Ostalo je još da se još jednom dotaknemo turneje u Rumuniju. Dakle, vi krećete 31. Jeste, verovatno, i tamo ćete biti do kada? Bićemo, 6. se završava. Stižete na Tešnjanske. Stižemo na Tešnjanske, mada tamo u tim propozicijama piše da se festival završava 6. ali da svi učesnici napuštaju mesto 7. augusta. Mi prosto imamo dosta zaposlenih ljudi koji se moraju, napravljeni su im već, kako bih rekla, neki mini odmori do tog 6. Tako da mi ćemo verovatno biti 6. u Valjevu. Još se ništa ne zna, prosto se sve događa u trku. Ali eto, kad pogledamo, prosto imamo dosta dana, na 4 lokacije nastupamo i imat ćemo programe od 10, 20 i 30 minuta, ide i naša folklorna sekcija, i orkestarska, i pevačka grupa, i dosta ljudi, svi koji su mogli da uzmu učešće, uzeli su učešće, tako da prosto imat ćemo dosta dana i da se predstavimo i na pravi način. Mi smo već navikli, takve turneje iziskuju, ajde da kažemo, dosta napora, to u tom smislu da imaš dosta nastupa i da vrlo malo imaš odmora. Ali opet, ja sam iz tih turneja nešto najbolje izvlačila i meni je na tim turnejama bilo najlepše. Prošlogodišnji Rudolstadt, kad sam ovdje isto tome pričala, mi je bio prelep. Koliko god da smo mi 3 puta da nema nastupali, meni je opet bilo prelepo. Tako da možda i ne treba da ima previše vremena za odmora, jer ne znam šta bismo radili, ovako igramo, malo se družimo, poznajemo nešto novo, poznajemo nove ljude, tako da u svakom slučaju od ove turneje očekujemo najbolje. Milice, hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala tebi. Meni, dragi moji, ostaje da kažem da ćemo tokom nedelje pričati o tešnjarskim večerima, o Tešnjarcu, o događajima, a ovo nas je zapravo mene iznenadilo da Kulturno-umetničko društvo Krušik nije pozvano na Tešnjarske. Razmišljat ćemo o tome da je neka greška, pa evo prilike da se možda organizatori isprave, a nakon povratka iz Rumunije, tamo će proći malo vremena, organizuju, svakako Kut Krušik organizuje i neke druge stvari, tako da ćemo malo pričati i na temu kako su se proveli, šta je to drugačije u susednoj državi kada je folklor u pitanju od nas, i naravno folklor je uvijek dobrodošla tema, bar kod nas u studiju. Idemo sada na kratku pauzu, onda se vidimo ponovno. Evo, dragi moji, stigli smo i do rubrike Ako niste znali, a sad ćete da saznate, i po običaju biramo 5 zanimljivih činjenica iz zemlje i sveta. Prva kaže ovako i potpuno je suluda. Postoji u Kini jedno sredstvo za dezinfekciju ruku, čiji je naziv brenda možda ste se dirali dole. Verovali ili ne, to postoji. Blesavi Kinezi. Idemo dalje. Predviđa se da u svemiru ima više zvezda nego zrna peska na zemlji. U jednom zrnu peska ima više atoma nego zvezda u svemiru. Eto, dragi moji. Idemo dalje. Kako ne bi koristio kompjutersku grafiku, producent Tim Burton je za svoj film Charlie i fabrika čokolade naučio 40 veverica da čiste orahe. Što je sjajno. Idemo dalje. Kineski jeleni nemaju rogove, umjesto rogova imaju kljove, zbog čega su dobili nadimak jeleni vampiri. Eto. I za sam kraj, kaže ovako statistika da žene privlače muškarci u većini slučajeva koji su dobri sa decom i sa psima. Tako da, kad tražite momka, gledajte šta čuva. E sada, idemo na mudrolise Twittera pa da vidimo da li je sumorni ponedeljak kakav obično bude, takav i na društvenim platformama.
Evo, dragi moji, stigli smo i do Mudrolija sa Twittera. Krećemo od prvog tvita. Begunis kaže ovako. Sinoć se, kako su stvari na stranim jezicima, kaže da se sinoć malo popilo. Vidite, sinoć se malo popilo, sinoć se malo popilo i tako dalje. A kod nas se kaže ubio sam se kao majka sinoć. Ima još gore izraz, ali nije za televiziju. Idemo dalje. Kolutić, očajni, kaže ovako. Veliki ljudi i velika dela uglavnom nastaju iz rana, sopstvenih najčešće. Divno, i ovo je tačno. Idemo dalje. Isidora. Svaka devojka ima nekog dečka u svom inboxu koji razgovara sam sa sobom. Živa istina. Idemo dalje. Prvorođena. Jedem je činjenica da se ove feministkinje koje se bune što im se ne obraćamo novogovornom meteorološkinja, sutkinja, vojvotkinja, ne zalažu za promjenu imena znakova zodijaka, na primjer bik, krava, ovan, ovca, jarac, koza i baš škorpija ženskog roda, što majku mu nije škorpion. Eto, vidite, jako interesantan tweet. I za sam kraj, nakon prvorođene, ostao nam je Montenegger 74 koji kaže ovako. Sjednu dva popo kafanu, popiju popiće, kad je došlo vreme da se ide dalje, pitaj konobara. Koliko smo ti dužni, konobar odgovara. Obično daju po 50 eura. Najjači tweet ikada, znamo i zašto. Dragi moji, nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji. Svakako, sutra pripremamo nove priče, nove teme. Tešnjarac je svakako aktuelan, pa ćemo malo da osetimo puls Valjevaca, koliko se to njima dopada, da li im se dopada. Uvek ima oni koji kude, oni koji hvale. Ovogodišnje tešnjarske večeri najavljaju kao jedne od boljih. Ostaćemo mi tu, mediji, da to ispratimo pa da damo svoj konačan sud. Uživajte ostatku dana i naravno ostanite uz VTV.